javnom sektoru, radna mesta se mogu podeliti na rukovodioce i javne službenike. Rukovodioci su svi koji upravljaju materijalnim, finansijskim i ljudskim resursima, uključujući i imenovana, izabrana i postavljena lica. Javni službenici su profesionalci različitih obrazovnih profila i školske spreme koji imaju različita zvanja. Šta je zajedničko za sva radna mesta? Odgovornost podrazumeva da svi polažemo račune za ono što radimo, da smo spremni da snosimo posledice za učinjeno, da popravimo ili nadoknadimo eventualnu štetu nastalu našim činjenjem ili nečinjenjem. Ponekad se u javnim institucijama dešava i prebacivanje odgovornosti. Prepoznaje se kao poricanje i izbegavanje poslova, prebacivanje krivice za neobavljeno, gubitak poverenja ostalih kolega ili prihvatanje odgovornosti. Karakteristike: transparentnost i iskrenost u radu. Nema izbjegavanja, umanjivanja, prebacivanja odgovornosti za radne zadatke. Međusobno poverenje u kompetentnost i profesionalnost. Pouzdanost. Preuzimanje tuđe odgovornosti. Ovaj stil prati uverenje da sve zavisi od nas i stav da ukoliko mi to ne izvršimo, niko neće. Doživljaj nekompetentnosti kolega. Definisanje odgovornosti. Insistiranje na jasnoj podeli zadataka i definisanju odgovornosti. Jasno uspostavljanje granica u radu. Poverenje u rad kolega i nemešanje u radne zadatke. Miloše, nabavi mi što pre popis radnih mesta i proveri mi stručne spreme zaposlenih. Naravno, nema problema. Šefe, zvali ste nas. Hoću da mi do sutra završite popis radnih mesta. Ali ja nisam sigurna da mi to možemo stignemo do sutra. Pre podne mi treba. U redu, dogovoreno. Ja svoj deo posla završavam. Hoćeš da ti pomognem? Neka, sama ću, hvala ti. Najsigurnija sam kad uradim sama. Važi. Miloše, zaista zaslužuješ svaku pohvalu za ovo. Pregledaću popis. A ti, molim te, organizuj sve za nabavku neophodne opreme. Sada je i to došlo na red. Ma nema problema, direktor, kad završit ćemo. Zdravo.
ja sam sve uradio što je do mene bilo. To nije moj propust. Podatke sam dobio iz kadrovskog. To je njihova krivica što mi nisu napomenuli. Rekao sam im da mi kažu za svaku nepravilnost. Direktorka, verujte, to nije do mene. Dobro, evo, dolazim odmah. Polazite s mesta. Kažem vam, ja sam uradio sve što je bilo u moje moći. Dok sam ja radio popis, trebalo je da mi dostave podatke sa stručnim spremama. Ja sam mislio da je to sve tu. Ali od nas niko nije tražio spisak sa stručnom spremom. Mi smo dobili zadatak da odradimo popis radnih mesta. I to je pred vama. Niko nam ništa drugo nije tražio. Da, tako je bilo. Dakle, da bi se javni službenik ponašao odgovorno, mora da zna za šta je tačno zadužen, koja su njegova prava i koje eventualne sankcije snosi. Vrlo su uočljiva dva modela odlučivanja, preterana fleksibilnost u kojoj svi mogu biti odgovorni za sve, što najčešće znači da niko nije odgovoran ni za šta, i stroga hijerarhijska podela odgovornosti koja usporava operativnost ako iza nje ne stoji razvijena savest i svest o odgovornosti onih koji su na toj lestvici raspoređeni. Rukovodilac, imam dodatne odgovornosti. Da imenujem radne grupe za izradu plana integriteta. Da imenujem lice za vođenje kataloga poklona. Da budem lider u primjeni etičkog kodeksa i da svojim ponašanjem dajem primer zaposlenima. Ako sam funkcioner, da prijavim imovinu. Da upoznam zaposlene sa postojanjem zakona o zaštiti uzbunjivača. I da upoznam zaposlene sa njihovim pravom da izvrše uzbunjivanje u vezi sa svojim radnim angažovanjem, postupkom zapošljavanja, korišćenjem usluga državnih i drugih organa, nosilaca javnih ovlašćenja i javnih službi, poslovnom saradnjom i pravom vlasništva na privrednom društvu. Zakon definiše načine na koje je moguće izvršiti uzbunjivanje, pri čemu se definiše sudska zaštita od eventualnih štetnih radnji. Kao rukovodilac, pružam podršku zaposlenima i spremna sam da uvek preuzmem odgovornost za propuste u svom ponašanju i ponašanju onih koji su pod mojom nadležnosti. Zaposleni u javnoj upravi, a naročito mi, rukovodioci, moramo biti svesni da smo odgovorni sebi, svojim kolegama, drugim građanima, kao i društvu u celini. Autoritet, moć i uticaj koji imamo nose sa sobom činjenicu da su ove kategorije neodvojive od odgovornosti. Obavljanje javnih poslova bez svesti o odgovornosti ili čak svesno neodgovorno ima za posledicu gubljenje poverenja u institucije. Šteta koja može nastati neodgovornim ponašanjem neprocenjiva je po jedno društvo.